koga poznajem. Neka, bit će i otac Antonija, ne možemo da ga pronađemo, bit će. Ja jedino što primećujem da ima više ima obezbeđenja nego nas. Znam, sve mi je jasno. To je prvo. Još se dernja na uši, znači sve mi je jasno. Jako puno i drugo potiskuju narod. Da, pa ja to... Osjećam se neprijatno, da kažem pošteno. Jeste. Već sam komentarisao to i već sam primio par pogleda onako mračni. Pa ja sam onako ja kad sam primila poglede od njega, on je onako na uvo rekao, ajde napred. Da, potiskuju narod. Da. Nije baš... On je onaj telohranitelj nabildovan, pazite, ima tako da ga Gospoda baci od ledinu da neće da zna. Oni su crno, ali dvojice kao. Ima ih znači kako hoćete, ali ne mogu da shvate... Ne mogu da shvate da... Hoćeš li samo da staneš? Naravno ću s vama. Pa ne možemo, mi smo samo obični narod. Nama nije dozvoljeno da budemo na litiju. Kako nije? Pa nas potiskuju. Pa nemoj da mi pričaš ko mi zabranjuje da idemo u litiju. Jesu nas skroz izgurali. Brate, opušteno. Ne može tebi niko da zabrani da ti ideš. Oprosti, otac Milan, bivši ovdje starešina, on je danas na Slobodljubu rekao, treba da budu ovdje sada sve vere i svi ljudi, žive svi ovdje u Beogradu. I svi da budu na molitvi u Litiji za mir, zdravlje i ljubav. I to je dobro i ko tebe da potiskuje? Svih ovoj vera. Pa ti u civilu. Ma pusti ti njih. Svih vera. Oni neka pričaju. Na Slobodljublje glasno je, da nema sad tu neka priča, prepričavanje. Iz kog je manastira Petar? Eno iz zastave. Evo tu su zastave narodne. Ne mogu da se sjetim, dakle je Petar? Evo i narodne patrole su tu. Vede se njihova čuvena zastava. Oni kad su tu, onda se osjećaju bezbedno. Ovo, ja nisam mogla da spavim zbog ovih emisija. Ja se, ne da se bezbedno osjećam da neka to ne boli za spašav dan. Ovo je da se spašava Srbija od genocida. Spašava Srbiju od svega što može se spasiti. Ja, kad ne mogu da dođem, kada me ne vidiš u licu, znaj da ja trčim da radim i ne mogu, ja urišem se radom da bi stigla bar pola sata kod RTS-a, a ova mi nagomila što više. Jedva čekam sad da odu na odmor. Da, mogu, a kaže, ovo je jedna moja sestra u Pritu, sam rekao, i pola sata da dođete do odmora, ali ne mogu da postignem, ja sam bila pola sata, ne mogu. Znači, Litije od Antonija su zakon opuštene. Litije od Antonija, tako, opuštene. Gde je to? Litije od Antonija su svake subote izabira mlade Srbije. Da, to je ovo. Sve ću dole pa ću snimiti malo i narodne patrole. Počeo oko 7 sati, tako su bar i rekli. Oko 7. Pa ne znam šta je. Ne 7. Nije ni bitno. 7 dana. Nije ni bitno. Ja pitam. Još nisu počeli, nema vremena. 9 minuta do 7. 9 do 7, znači evo sad će početi. To vam je slike, to. Prostite. Molim te, ovdje, da vidim da pićem.
kako to pružite zvuk? Da snimate. Ovdje je kamera. Ako hoćete da snimate video, morate ovako, sad je video. Sad okrenite panoramu, ako ima video, panoramu, kao što ja snimam panoramu. Tako, i sad ako to vi idete snimati snimak kao ja. Dobro, hvala. Ima snimak, počet će da vam brojeva i onda možete da pričate i to je panoramski snimak, to je najbolji. Možda se gleda i na kompjuteru i na volje, panorama. Tako da eto, ja uvijek snimam u tom. Mi se ne isuši, samo Ali telefon. pa ne, evo, daću vam ja struju ako je prša. Dobro, hvala ti. Tako Hvala da- ti što si uz mene ovdje, što si došao. Koliko imate struje? Daj malo da vam. Ček samo Dajte, ništa, čekajte, nemojte, dajte malo da vam. Ja se nadam da će moći, ajde, upadaj. Opa, nek se puni. Eto vam, ajde, nek se puni, ali morate ovo crveno ako želite snimati. Dakle, snima? Pa čekaj. Okej, nema. Jel broji negdje? Ne broji, ajde vidimo, čekaj da probamo. Tako da vidimo. Ajde, mora da... Ajde, kreni, majko. Evo ga, vidimo da je broji. Evo ga broji. Znači, sad je snimak aktivan. Podignite kameru i snimajte. Hvala ti. Evo, znači, otprilike tako se to pomažemo jedne drugima. Sad on vam automatski puni telefon na bateriju. Tako da eto, ja ću gurati sa ovim što imam, pa ćemo kad se odvojimo, ja ću malo tu trčati tamo vamo. Nek vam napuni makar 5% i vama je to dovoljno za neko... Pa ništa, to je otprilike to, odjavljujem se za sada. Biće opet video još.